Proja u saču kao predjelo, kasapski đuveč za glavno jelo, a za dezert starinski kolač Bokčalučić. Ovako bi izgledao meni sastavljen od starinskih recepata pod Kopaoničkog kraja, skrojen po meri Živadinke Čajić, nadaleko poznate u kulinarskim krugovima Srbije. Inspirisana kulturnom tradicijom i starim ukusima Bruskog kraja, Živadinka priprema po receptima po kojima su kuvale naše bake i prabake. Kao pravi čuvar, baština od propadanja i zaborava sačuvala je i na savremenu trpezu vratila recepte za Kopaonički jardum, červiš, lelingotovac, recelj, slatka, džemove, sokove. Sve je počelo, prisjeća se Živadinka, pre 22 godine, reklo bi se ne baš slučajno. Pošto sam rođena u selu je bilo prvo žensko dete, kad se rodi uči se svemu. Počeo eto od spremanja, od čišćenja kuće, o kuvanju, o ručnim radovima, pletenje čarapa, džempera, prsluka. Ja sam sama sebe odevala, a već do tog vremena, do petog razreda, ja sam znala sve to da radim. Tako je bilo vreme. Kad sam se udala, ja sam kod svekrve učila, slušala i pitala moju svekrvu. Prisjećajući se početaka, Živadinka Čajić naglašava da je prvo veće priznanje osvojeno zahvaljujući šniclama od koprive. Reč je o receptu svekrve koja je ovo jelo za dobro zdravlje unuka često pripremala. 22 godine kako ja aktivno se bavim promocijom turizma u Brusu, pa i kulture, pa i opštine cele Brusa. Najdraža mi je u svakom slučaju prva nagrada koju sam osvojila, i to u Domu kulture. A prva nagrada, na primjer na republičkom nivou, mi je bila u Prohor Pčinjskom, gde sam primila i pehar i tu nagradu. Ja sam tamo na licu mesta spremala šnicle od kopriva. To je onda onako tople te šniclice, služili su se, nisam znala ni koju komisiju, niti to pojma nema, ni o ničemu ništa nisam znala. Živadinka je višestruki pobednik na saborima narodnog stvaralaštva i dobitnica brojnih nagrada, među kojima su najznačajnije na republičkim takmičenjima Zlatne ruke Srbije. U Aranđelovcu 1999. Smederevu 2000. i 2004. Paliću 2001. i 2003. Sokobanji 2002. Vršcu 2006. a svoj takmičarski ciklus zaključila je prvim mestom na jubilarnom saboru 2008. u Vrnjačkoj banji. Kao kruna desetogodišnjeg rada nastala je knjiga recepata Tradicionalna jela Brusa i Podkopaoničkih sela, u kojoj je sadržano 467 recepata prikupljenih od domaćica iz 50-ak podkopaoničkih sela. Za objavljivanje je već spremna i druga knjiga Zaboravljenih jela. Svaki recept je proveren u praksi u narodnoj kuhinji naših sela i Živadinkinoj kulinarskoj radionici. Sve to gledam da bude tradicionalno, ne ovo novo, moji ne vole to da jedu. Ništa ono što ima na televiziji, ovim časopisima, ja to pogledam i sklonim ga, ja to ne koristim. I onda ja u kuhinji imam vagicu i odmah stavim na vagu, počev od ulja ili masti, pa onda luka, crni, beli, šargrebu, sve na to i pišemo vamo. U sveku grdne sveske imam ispisane, to treba sad da to uradim. Ali ono i onako može se oštampa, uopšte ne mora da ide kod recenzenta i da ispravljaju bilo šta. Ali to nije sve. Ova 71-godišnja Brusjanka uz muža je učila i sajđijski zanat i postala prva časovničarka u Srbiji. To je za mene bilo jako nepoznato i nešto što ja nisam mogla da zamislim, da ja budem sajđija, kakav sajđija, ja mogu da vezem i da pletem i da kuvam i to, a ovo drugo ne. Međutim, kako me je on ubedio i ja onda dobila želju da pokušam pa da vidim šta bude bilo, Boga mi, ja zavolim taj posao i ja odmah sam krenula i svakog dana sam sve više i više napredovala u tome. A inače, ja sam od 71. godine vodila radnju, polagala sam, učila zanat kod muža i onda kad sam ja usavršila taj posao, on video da ću ja zaista da budem dobar majstor. I odmah sam počela da radim i otvorila na svoje ime. Pored umeća u pripremanju tradicionalnih jela, Živadinka Čajić se bavi fotografijom, snima kamerom, slika i učestvuje na likovnim kolonijama. Pa sad, zahvaljujući mome mužu Srbi, pošto sam ja išla, pratila ga svudu, on neće bez mene nigde da ide,
ja vidim da ono, pa me nešto zainteresovalo i ja bi pokušala. Ja uradim tu sliku i stvarno baš je lepa. I bilo je takmičenje u Domu kulture, bila je ona izložena i osvojila sam 3. mesto. Eto, prvi put sam nastupila sa ti. E sad aktivno slikam, crtam, ali idem sa kolonijom našom i tako da, i baš se radujem onog dana kad treba da krenem. Kuvati srcem samo je jedno od emisija RTS-a u kojima je Živadinka učestvovala, a njeni recepti objavljivani su u brojnim dnevnim listovima i ilustrovanim časopisima. I u 71. godini još uvek je vodi, kako kaže, živa želja da približi način ishrane i pripreme hrane u seoskim domaćinstvima i sačuva baštinu ruskog kraja.